Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o zaštiti životne sredine. To jeste tema koja se tiče svih nas i nešto što je aktuelno ovih dana. Ali večeras ćemo govoriti konkretno o odlaganju otpada. Naravno, dotaći ćemo se i teme zagađenja vazduha. Moj gost večeras, gospodin Dušan Šušnjar iz firme Desanio. Jesam li lepo rekla? Desanio se zove firma. Ili Desanio, ali, tako. Ja sam opet rekla drugačije, dobro, sam akcentovala. Da. Evo, vi ste imali tako i svoju poslovnu jedinicu u Staroj Pazovi, ali pre svega da kažemo čime se firma tačno bavi i kakav je to posao bio. Meni je pre svega drago da sam ja danas kod vas ovde u emisiji, s obzirom da su moji počeci posla vezani za Staru Pazu, jer smo mi prvi magacin kad smo započeli posao zbrinjavanja otpada, upravo imali u Staroj Pazovi. Mi smo te 2011. godine krenuli sa sakupljanjem neopasnog otpada, konkretno otpada inhestivih ulja, i do dan danas taj posao radimo prilično dobro. I zbog čega više niste u Staroj Pazovi? Ne, to nije, nema veze sa opštinom Starom Pazovom, nego prosto tako smo imali neka pomeranja, malo smo se fokusirali na Beograd, pa smo gledali malo više se približimo u Beogradu, danas smo i u Pančevu prisutni, u Šapcu, tako da nema, imamo jako, jako dobro iskustvo sa Starom Pazovom i sa dobijanjem dozvole, i prosto mislim da danas Stara Pazova ne bi bila broj jedan opština u Srbiji što se tiče investicija, da je, tako je, tako je, da je bilo šta drugačije. U stvari, ovdje ima najviše investicija što se tiče cele Vojvodine, što je jako interesantno, i pretpostavljam da ste imali dobru saradnju sa klijentima. Sjajnu saradnju i sa klijentima i sa ljudima koji izdaju dozvole, koji rade u opštini. Aj sad možda malo više da kažemo o tome kako to izgleda kod vas kada se vama obrate klijenti koji bi vaše usluge, šta to vi nudite i šta je uopšte cilj vašeg preduzeća, koji su osnovni cilj? Vi od 2011. čak postojite. Pretpostavljam, neki građani možda i znaju, su čuli za vas već. Pa znaju, mi uglavnom poslujemo sa horeka sistemima, sa industrijama, gde god se proizvodi hrana. Mi preuzimamo ulje iz friteza nakon njegovog iskorišćenja. To ulje se onda filtrira i danas još uvijek izvozi u Evropsku uniju, gdje ide za proizvodnju biodizela, ali eto, nadamo se da će u neko skorije vreme taj biodizel i kod nas da počne da se proizvodi. I ko su vaši klijenti? Hoteli, restorani, industrije za proizvodnju hrane. Oni vam mogu da se obrate, ali tako postoji tako sajt vaš, jel tako? Tako, postoji sajt, postoji telefon, imamo službu koja prima pozive, koja odreaguju u najkraćem mogućem roku, pravi se ugovor, izdaju se dokumenti o kretanju otpada koji su za svaku preuzetu količinu. I to je to. To je to. Ja sam negdje pročitala da ljudi naprave, ja mislim, oko nekih 10 kilograma otpada dnevno ili kako već, i od toga pola odlazi upravo na ovaj biorazgradivi otpad, i to sve odlazi na deponije. I sad kako rešiti taj problem? Kako rešiti problem deponije? Vi se i time bavite. To jeste veliki problem kod nas, što upravo svaki naš građanin u proseku proizvodi 10 kilograma otpada. I sad taj otpad, nažalost, završava na deponiji, a veliki deo tog otpada je reciklabilan, što znači da na neki način možemo da ga vratimo u upotrebu. E sad, jako je bitno sprečiti taj proces u kome sav taj otpad završava na deponiji. Što ja kažem, često lakše čovjek uzeti flašu iz ruke nego je pokupiti sa zemlje kad je neko baci. Znači, mi moramo da se približimo ljudima na taj način da svakom bude dostupno da bilo kakvu vrstu otpada onda ima, da mi ili neka druga firma koja radi u istoj toj oblasti može da odreaguje, da preozme taj otpad i da prosto ga reciklira na ekološki način. E, kako se sada vrši ta reciklaža na ekološki način? To je ono što isto bi trebalo svakako znati. Znate kako, to su postrojenja koja sad... Koliko je to zdravo, da kažem, za životnu sredinu, to i to je jako bitno pitanje. Naravno, naravno, naravno. Pa sad taj otpad negde i ta plastika koju treba ne znam koliko godina da se razgradi, ona i na kraju krajeva kad se razgradi, ona odlazi u vodotokove. Znači, mi taj deo moramo da sprečimo. Šta znači sada, ako imamo pet flašu, znači, bitno je da ona bude predata nekome ko se bavi pet ambalažom, koji će onda naći postrojenje, bilo da je to u Srbiji, bilo da je to u Evropskoj uniji, koje reciklira tu pet ambalažu i dobija novu pet ambalažu iz tog otpada.
Sad, jako je teško promeniti svest ljudi. Mi dan danas imamo slučaj da vidimo neko baca iz auta, ne znam, žvake, onda taj nerazgradivi neki otpad. Ne možete ljudi naterati da bacaju, iako postoje kontejneri specijalni za plastiku, za staklo, jako je teško. Kako sada edukovati ljudi na pravi način, pretpostavljam da sve kreće prvo iz porodice, a svakako bi trebalo i škole uvesti tu vrstu edukacije. Da li vi možete bilo šta da uradite? Naravno, vi niste vlast, ali prosto kada bi svako od nas u okviru svojih mogućnosti uradio nešto, pretpostavljam da bi se promenila situacija. Edukacija je prosto krucijalan deo ekologije i neke budućnosti i promene svesti što se tiče reciklaže otpada i smanjenja zagađenja. Neophodno je da edukaciju negde uvrstimo u nekoj ranoj fazi čoveka, znači u nekoj osnovnoj školi, da već tu počne da se priča o tome, da se nekako doprije do te dece da ako otpad bace na ulicu ili negde, je to nešto pogrešno. Da prosto tu i tu separaciju otpada i da prosto postanemo savjesni ljudi, to je vrlo neophodna edukacija. Ja stalno ponavljam, edukacija je broj jedan korak ka smanjenju zagađenja. Isto kao što i danas imamo zagađenje, mi imamo industriju, mi imamo sve, ali jednostavno mi smo najveći zagađivači. Da, evo ovih dana se baš priča o tome, pa ljudi prate preko ovih aplikacija koji je procenat zagađenja. Jeste, ali znate kako, ja ne mogu da... Stvara se lagano panika i vidim i na društvenim mrežama se dosta piše o tome, kaže zašto niko ne reaguje, zašto niko ne proglasi vanredno stanje, ne znam, u Sarajevu su to uradili, u Srbiji nisu. Sad, da li je baš tolika panika? Da li ima mesta panici? Znate kako, pratim ja medije, pratim ja šta se piše i šta se priča. I sada, mene neko ne može da ubedi da je danas veće zagađenje nego što je bilo 50-ih, 60-ih, 70-ih godina kada je industrija u Jugoslaviji tadašnjoj funkcionisala i radila. Mislim da danas jedino što nas razlikuje od tog vremena je to što mi danas imamo merne instrumente koji mogu to da izmere i zagađenje vode, i zagađenje vazduha, i zagađenje zemljišta. I da je prosto dobro, ja sam na neki način i zahvalan i ljudima koji su trenutno na vlasti, što mi imamo mogućnost da uočimo taj problem. Imamo mogućnost da uočimo taj problem i da radimo na tom problemu. Ali ljudi očekuju da mi danas promenimo stvari, a znate kako, više decenijski problemi se ne rešavaju preko noći. To je neki proces, mi sad znamo gde smo. Ja opet ne verujem da je to sad tolika panika. Znate, predstavlja se kao da živimo u Černobilu, a nije baš... Nije baš takva situacija. Pa da, ja se sjećam da je to bilo i, ne znam, i kada sam ja bila mala, koliko je to bilo neke 90. bilo je toga i tada, ali kažu da se sada koristi nekvalitetniji ugalj nego pre, ne znam, 15 godina, 20. Sad ne znam koliko je to negde tačno, ali da, slažem se sa vama da bi trebalo... Evo, mi smo danas u Pančevu. Mislim, ja imam firmu u Pančevu. Da, vaš, to je jedna tako posebna jedinica. Vi meni ne možete da kažete danas da je Pančevo zagađenije nego što je nekada bilo, recimo. Jer ja znam da nije. Ja znam da je danas zagađenje daleko manje u Pančevu. I verujem u nekim drugim mestima isto tako. Interesantno, jeste manje. Da, ja sam danas gledala prema toj aplikaciji, Beograd je bio zagađeniji od Pančeva. Jeste, jeste. Ali Beograd, zagađenje su opet negde deponije koje, ja koliko znam, vrlo je blizu rešenje i za tu deponiju koja je najveća, naravno, prosto i u regionu, a ja mislim i u Evropi da je to jedna od većih deponija. Tako da mislim da se radi na tome, mislim da postoje rešenja i da se ide ka tim rešenjima. Samo što smo mi prosto narod koji voli stvari preko noći i mislim da se sad već malo priča da ide u nekom drugom pravcu koji nema mnogo veze sa ekologijom. Premijerka Brnabić je danas, ja mislim, i sazvala sednicu tim povodom. Ja do ulaska u emisiju nisam dobila informaciju, ne znam šta je do kraja bilo, ali svakako se o tome priča. Nije istina da nikoga ne zanima, kao što neki ljudi pokušavaju da je pretežna opozicija. Priča se, kažem vam, ja kažem vam opet, mislim da na kraju krajeva mi se žalimo na zagađenje, ali koliko svako od nas obrati pažnju svakodnevno, šta radi, koliko on zagađuje, znate koliko kuće imate sa nekim ložištima koja, to samo oni znaju šta ide u
tu za grejanje. I koliko otpada ima recimo o šumama, na primjer, ono kad vidite, ne znam, kad putujete auto pa vidite da koliko ima tih deponija koje ne možete da divlje, da, koje ne možete da uočite prosto. To su divlje deponije. Ne znam, bacaju se šporeti, frižideri, to je prosto. Tako je, ali to je sad opet ta svest i to je opet ono na što se vraćamo, na što ja ne mogu sebi da pomognem dovoljno da pute izgovorim, a to je upravo ta edukacija. Edukacija, edukacija, edukacija. Znači, najbitnije je da dopremo ljudima do svesti, da prosto ukažemo da je to pogrešna stvar koju se radi. Znači, da se ne priča dobro. Također kroz tu edukaciju, isto tako je, moram da pohvalim i rad Agencije za zaštitu životne sredine, koja ima svoju inspekciju. Vi svakako sarađujete, vaša firma sarađuje. Tako je, tako je. I koja ima svoju inspekciju koju također moram da pohvalim, koja opet nije tu na terenu samo da bi nekoga kažnjavala. Oni su isto ti koji pojedinim generatorima, ajde nazovemo drugačije, da ne bi zbunjivali proizvođačima otpada, isto je tu prvo da im ukaže kako treba postupati sa otpadom koji taj neko proizvodi. Pa mi se sjećamo svi pre 2012. kada je bio, čini mi se, ministar Oliver Dulić, kada je sav novac za životnu sredinu dat upravo u izrađivanje sajta u tako neke periferne stvari, a uopšte se nije vodilo računa onome o čemu treba. I onda, naravno, ovde kada imamo novog ministra životne sredine i naravno i direktora Agencije za zaštitu životne sredine, gospodina Filipa Radovića, situacija je potpuno drugačija. Se čovjek uhvati u koštac konačno sa deponijama i sa suštinskim problemom. Jeste, kažem, ja vidim put ka rešavanju problema. Ja vidim samo što, opet kažem, znači to nisu baš problemi koji mogu da se reše tek tako. To su više decenijski problemi. To nije ni posljednjih par godina. Ali ima pomaka. Svakako ima i to svi vide. Ja kažem, i danas imamo i te instrumente na osnovu kojih mi možemo da vidimo taj problem. A vi kad vidite problem, vi ćete da radite na tome. Kad se ukaže, kad takav problem jedan ode u etar, ljudi će da kažu stanove, ej, šta radimo mi ovdje? Ja sam moram da vas pitam i za ove kese čuvene, što ljudi ne mogu nikako da ukapiraju da ne treba više da uzimaju te kese, pa neke radnje su i još uvek koriste te plastične, nisu prešle na papirne. Kako to sada? Godinama su svi to koristili, ne mogu ljudi uopšte da... Pa teško je sada i tu, teško je sada i tu doprati do ljudi, mislim da je tu prosto... Mislim da nisu svesni dovoljno. Nisu dovoljno svesni svega toga. Znate, sad imamo jednu plastiku koja... više zagađuje životnu sredinu i imamo plastiku koja manje zagađuje životnu sredinu, koja na neki način nije toliko razgradivi otpad, zato što one stare kese treba im, ne znam koliko, milion godina im treba da se razlože, a ovima treba 2 do 3 godine, ali niko ne razmišlja šta se dešava sa tim kesama posle 2-3 godine kad se one razlože. Vi prosto imate danas papirne kese koje, mislim, vi kesu morate da imate, ili ćete poneti neki ceger od kuće, ili kako god već da se ko odluči za šta će nositi sa sobom, ali ću kažem da te papirne kese isto umeju da budu vrlo daleko jednostavnije rešenje od plastičnih. Osim kad ne pada kiša, kad tada kiša, onda su... Mada Amerikanci nemaju taj problem. Oni uđu u auto, svi gledamo to kako izgleda. U Americi to već funkcioniše već dosta godina. Kad gledate filmove, isto vidite da neko u papirnoj kesi nosi nešto. Da, tako je. Pre emisije smo pomenuli malo zakon o upravljanju otpadom. Vi ste mi rekli da se on i tekako poštuje i vi ste u obavezi, naravno, da poštujete zakon. Da li je po vama on dobar? Zakon je po meni dobar. Zakon se poštuje s tim što ima tu uvek neke stvari na kojima može da se radi, ali on je u načelu dobar i sve više tačaka u tom zakonu nekako stupaju na snagu, što bih ja rekao, i na terenu, ne samo u priči, tako da smo mi tu vrlo, vrlo bezbedni što se tog zakona tiče. Posao kojim se vi bavite, posao reciklaže otpada, jeste nešto što svakako će biti posao budućnosti, nije to samo nešto što je aktualno u ovom trenutku. I sad, jako je bitno pratiti savremene tendencije u toj oblasti. Koliko ste vi otvoreni za uvođenje nekih novih tehnologija i da li imate nešto u planu u tom smislu? Naravno da smo otvoreni ka tome, međutim, mi smo još uvek onako na nekim, kako bih rekao, upravo zbog te svesti, nemamo mi još uvijek tu širinu. Znate, mi smo relativno malo tržište za gde god u Evropi da bi sad radili na tehnologijama i uvodili ne znam ja šta. Mi se borimo za sad na terenu i radimo posao koji se ne razlikuje mnogo od poslova koje rade u nekoj švedskoj, pričam konkretno u mojoj sferi. Znači, govorimo o iskustvima, je li tako, iz... Tako je. Evropskim, da.
Tako da mi prilično radimo tu posao, ja bih rekao korektno, s obzirom na, na prilike i na, na obim posla. Znači, mi smo zemlja i dalje sa 6-7 miliona stanovnika, znači to nije neko sad veliko tržište koje će biti sad ne znam kako interesantno, ali opet ta svest, pitanje koliko ćemo mi od otpada koji se generiše zapravo i pokupiti i reciklirati. A to je jedino. Na putu ka Evropskoj uniji Srbije je jako bitna tema životne sredine, to jeste poglavlje ovoj koje je trenutno, mislim, prioritet pored vladavine prava. I evo, i to, o tome smo pričali pre emisije, da Srbija svakako prati direktive Evropske unije o deponijama. Postoji jedan specijalni dokument o tome iz 1999. godine. I u Evropi postoji već decenijima mreža koja podržava takozvano kompostiranje. I ja mislim da bi ovo moglo da bude i ekonomski isplativ posao u Srbiji. Mogao bi da bude. Smanjio bi i lokalnim samoupravama ove sredstva značajno. Bi svakako, i to je nešto što će definitivno doći kod nas. Da li je to za godinu, za dve, za tri, ali svakako ćemo i mi imati tu vrstu investicija u kompostiranje, a to je sad opet tretman tog nekog organskog dela otpada, koji se opet na kraju koristi za, za tresit, isto za pušenje, isto kako kad ste spomenuli te neke divlje deponije koje se nalaze pored puta. Recimo, taj kompost koji se dobija iz tretmana organskog otpada je sjajan za rekultivaciju tih divljih deponija, da bi opet, kad se skloni taj otpad koji leži tako po putu, da bi opet tu nešto moglo da nikne. Da li je to trava, da li je to drvo, da li je to biljka, da li je to što god, ali opet će se na neki način i tu dešavati stvari. Kažem, mi smo vrlo, kao zemlja, ja prosto vidim da smo mi na dobrom putu. Poglavlje 27 što se tiče pristupanja Evropskoj uniji, ja znam da smo mi donekle i harmonizovali tačke koje se tiču normalno tog poglavlja. Ja nemam sumnju uopšte da će i kod nas ekologija biti pored te svesti smanjenja zagađenja u nekoj bliskoj budućnosti jedna stabilna i prilično dobra privredna grana. A možda dođe mi do toga da biorazgradivi otpad se pretvori u električnu energiju, evo, o tome se sve više priča, to je isto interesantno. Imate vi investicije i takvih u Srbiji. Znači, postoji sad već par tih, kako bih rekao, mini tih elektrana, postrojenja na biogas koja je sada iz tog nekog otpada, to su manje više uglavnom su vezane za neke farme gde se uzgaja neka stoka, gde se stvara taj neki organski otpad kod njih. I vi imate već sada nekoliko biogasnih stanica koje proizvode električnu energiju iz otpada i u Srbiji. Zato kažem, zato smo mi na jako, jako dobrom putu. I moram da vas pitam za kraj, koji su dalji planovi vaši s firmom? Mi radimo. Tu smo, mi radimo naš posao. 2020. Mi podižemo, ja se nadam da ćemo u narednih 2020. godine i udvostručiti, ako ne i utrostručiti naš posao, i uvek smo otvoreni. Kažem, opet negde budi mi nadu to što sve više mi imamo poziva nekih savjesnih građana koji nam se javljaju da imaju problematiku s otpada i da hoće da je reše. I zato kažem, mi svima njima gledamo da izađemo u susret. I 2020. godina ja samo vidim napredak. Samo vidim da ću mi ići napred. I sad ja znam da je napolju magla i znam da ste jedva došli do Stare Pazove, ali čista Stara Pazova se ne vidi od magle, ali ovo što ste mogli malo da vidite, jeste zadovoljni kako izgleda. Pa s obzirom, pa jesam, pa znate kako, ja sam u Stare Pazovi dosta često. I jeste, mislim, ja nemam nikakih problema, nisam imao čim sam ovde. Hvala puno što ste bili moj gost. Nadam se da ćemo se sesti u budućnosti i da ćemo dosta pričati o ovoj temi i sa nekim, evo da kažem, inovacijama koje ćete uvesti. Naravno, tu sam, otvoren sam za svaki vaš poziv. Hvala vam što sam pozvali u misiju. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.